plači, ne plači, ma, ne plači. Ne plačem, bre, to je to me... Sve mora da prođe, proći će. Ovo mora da se desi, samo ne znaš šta će da napravi čovjek. Ma, boli me uvo šta će da napravi, neka napravi, bre. Samo nemoj da dostati je suza. Na lekovima sam, zbog njega sam, bre, na lekovima. Pa šta ćeš ovdje sad da se upropastiš, šaman? Neću da ne se upropastiš. Ne smeš to. Moraš da budeš jaka, sve ma, ponesi, molim. Jaka sam. Pa znam. Ma, nije više tima, bre, provocira. A to je nemoć, zato što se priča... Ma boli me baš ovo što je nemoć. Šta je, šta očekuje od Zorice, bre, od mene? Žena ništa nije rekla loše, ne pričamo o tebi. To je ljubav. Jehoj. Šta je onda moja ljubav prema njemu bila? Pa ja trebam sad da ćutim. Ja došla zbog para. Ma da, pa stoji da nisi došla. Pa i da sam došla. Pa da si došla, svi smo došli iz nekog razloga. Ima slobodno ovamo da sedam, ajde. Ti si meni bio sve, ja tebi nisam bila sve. Ma srč. Ma bre. Ma srč. Ajde bre, srinjaš sad. Izvolim, to je to. A što se, šta hoćeš? A što kad si ti tako jedna gospođetina, što provočeš? Pa ja jesam gospođetina. Pa ja ti kažem da sam ja velika gospođetina. Ne, s ovim što sam ušla ovde, nema veze da li sam gospođetina. Ti si gospođetina, s ovim što si ušla zbog para ovde. Šta tebe boli dokuzeti? Ne, odlično. Šta tebe boli dokuzeti? Jesi ti meni obezbedio pare? Što pričaš? Jesi ti meni obezbedio pare, druži? Nisam, da. Što sam došao od... Nemoj da pričaš. Nemoj da pričaš. Pa si se zaljubio. Pa šta i? Desilo se, ne mogu nemoći. Doviđenja prijatelja. Pa? Doviđenja prijatelja. Pa šta? Hajde, vozi. Vozi kod svoje devojke. Ostavi me na miru, uznemiravaš me. Nemoj samo, ne trebaš to da radiš. Ja sa tobom ne želim ništa. Ne trebaš to da radiš. Šta bre da radiš? To sad što radiš. Pa šta bre radiš? To što radiš, ne radiš. Pitam šta radim. To što radiš, nemoj da radiš. Dakle ti bre... Ma šta odakle? Dakle ti bre obraza tvoj koji si izgubio. Ma šta će da mi pričaš? A bit ćeš svestan kad izađeš šta si izgubio. Čast i obraz i poštovanje. Da, da. Zbog toga što sam se zaljubio. Sve sam susao. Najmanje. Ne znam, nego zbog čega? Zbog tebe. Polako vidjet ćeš. Dobro, odlično. Ti ćeš da mi otvoriš oči baš. Baš sam sup, baš sam se ukenio. Ne da ne želim da ti otvorim oči. Baš sam se ukenio svega toga. Baš sam se ono zadnjih 10 godina, baš su mi tu bili ste neko da mi pomogu. A ja sam ti bio. I da, to ništa ne. Mene si izdu, druže, ti si kontradiktor. Ja ušte nisam kontradiktor. Ja nisam kontradiktor i to se desilo. Ja to ne mogu da... Pa to je tvoje opravdanje, desilo se meni trenutno. Ja osetio emociju. A šta trebam? Da kažem ti na to? Meni ne trebaš da kažeš ništa. Pa kome trebam da kažem nešto? Nikome. Reci svoj devojci. Ne, a šta ti imaš sa njom da ti ja objašnjam? Ja sa njom nemam ništa. Ne, pričam ti ja. Jel to hoćeš? Šta? Jel hoćeš ovdje da me dovodiš da lomim sve i da pravim probleme? Jel to? Prvo ne priti, odmah ne manipuliši. Ne pitam te, nemoj da mi praviš, ma bole me. Kurem što hoću isto koji ti. Mogu da se kladimo. Hajde se kladimo da mogu. Mogu svima da radim što hoću. Ne, meni ne možeš. Neću te pipnem, mogu radim što hoću. Mogu se derem da radim što hoću. Da prodereš na meni, ne da ti Bog da me pipaš. Luko, dođi seko. Dođi sam seko. Ja sam da vedem, to možda pažiš. Šta se zove? Ne smatim ništa, samo znaš da je... Kako ja vidim da je ovdje, da ja ovdje kako se zove napravim, šta trebam da napravim. To što tako hoće. Samo... Ajde. Ne, nema šta, nego samo ti kažem. Pa ne, ali nema šta da praviš, nemaš potrebe. Nema veze. Nema. Malo priča, ništa znaš. Ne, pričao sam sad, samo kažem. Samo ti kažem, nema veze. Ne, samo ti kažem, ne smeta mi. Samo nema da kako se zove... Ne, pa ne zanima. Ne, kažem. Ma neće da zaskoči, šta neće, on tebe da udari, nisi no... Nije te valjda nekad udario. Meni samo deca moja da se ne brinu nešto, ništa ne treba da se brinu. Najbolje da ne gledaju, to si trebala da im kažeš. Pola dva je, ne znam i kako ono... Šta mu znači lupanje vrata, brate, nemoć, uvrede, ne znam, povrešio si u redu,
rekla si mu istinu, šta se dešava napolju, šta si trebala da ćutiš? Nisam joj rekla ništa šta se dešava, nego... Kad ste pričali normalno. Rekla sam, jel on svestan šta je uradio? Šta je tu loše? Da on to uopće, će on te kad izađe napolje videti šta sam ja proživljavala, čovječ. I to je normalno što si rekla, razumeš? Šta si ti rekla loše? Ništa mu nisam rekla, rekla sam mu sve što mislim, ali ja nemam pravo godinama da pričam šta mislim. Razumeš? Samo nastavi, nastavi. Sve ću da nastavim. Ma možda da nastavim. Sve ću da nastavim. Može, šta da... Ovo je normalna scena. Šta je normalna scena? Ovo, to si ti. Da, 15 godina si sa mnom. Da, da. Folirantu, folirantu. Polako samo. Pa šta polako, sad ćemo da vidimo. Polako, izaći ćeš napolje pa ćeš da vidiš. Da. Ko si, šta si? Da. Čuo sam već. Čuo sam već, da. Što pokušaš kao... Pa šta mi se ja budala da ne znam to, bre? Šta, bre? Klošarko, jedna to pričaš, bre. Ti si klošarka, ušla si zbog para, bre. Folirantu jedan, nadrogirani s lekovima, misliš da ću da će ti prođe ta priča. Aj, baš da vidim. Ajde, ustani nešto, da kažeš i nešto da radi. Sad ću ti ja... Do sutra. Pošto sam ti ja namerno. Smrade jedan, bre. Ušao bi u životu ovde, ja. Izdajniče jedan. Ma puši, izdajnik. Ti si folirant, bre, klasičan. Ti si, bre, jedan izdajnik. Ti si mali folirant, brate, došla si zbog para. Da, ja sam mangup, a ti si klošar. Ušla si zbog para, sram te, bre, bilo, da bi meni bacila da ja odem u tvorza, bre. Sram te, bre, bilo. Zbog mene, otići ću zbog sebe. Neću otići zato što si ti došla. Pa onda se dozovi pameti. Ja nisam, i ne bi ti bilo prvi put. Pa onda se dozovi pameti. Ma pričaj, ajde. A nemam ja šta da pričam. Ti ćeš da pričam, pošto si došla ovde. Naravno da ću da pričam. Da budeš jadna žrtvica koja je uzela lovu. A ti si pokazao sad samo deo sebe. Ajmo, žrtvice. Ajmo, žrtvice, ti ćeš da izvučeš. Pa ne šta, nego se ti, nego tebe. Da me udariš i da mi pričaš. Da, doću tebe. Samo probaj. Problem je k***. Eću, brdo. Smrade, mali. Folirant. Mogu radim šta hoću. Meni ne možeš. Ne, mogu da radim generalno. Ti ćeš da mi kažeš šta mogu, ne mogu. Da li ti normalno? Ko si ti? Čekam, šta? A šta ja radim to? Ja ovdje malo tretem ljudi. Ja te mi pitam, ko si ti? Ko što lažeš tako? A ko si ti? Kako misliš ko sam? A ko si ti? A ko si ti? Ja sam Nana. A, odlično, ja sam Zvezda. Ali ja ovdje mafijam i vilenim i... A dobro, što si ko mafijaš? A kak je veze da li ja vilenim ili ne? A šta vilenim? Ja 5 mjeseci nisam se pomerio. Kak je to veze ima sve? Šta ti kao sad? Ti si sad došao ovdje, spašavaš nekoga, šta? Ma ja ne spašam, bre. A šta glumataš onda? Hoćeš šta, da glumataš da je napravim? Ja ne glumatam, samo me boli k*** tebe. Gde si realiti? A? Si baš cool ono, a? Si baš ono cool, da tako? Jel si baš ovo želela da se desi, a? Ono, baš da mi sad kao vratiš da sve onako djevu, a? Nikada. Ne sve bih voleo samo, ali to neću reći. Može ti se i desi. Može ti se i desi, nema veze. Pa dobro, ne, desi se, da se meni desi da ti bude drago. Šta bi? Ne, nema veze, neću to da izgovorim. Šta? Nema veze. Pa slabo izgovori šta hoćeš. Što bi izgovorio? Ne znam na što misliš. Ma nema veze, bre. Ja sam došao ovde. Ovde. Da pričam sasvim normalno s tobom. A šta sam ja uradila vaš? Došao sam, kunem ti se sve, da sam došao samo da spustim loptu baš zbog toga što ne treba da se dešava ovo što se igra čudesio. I šta sam ja rekla vaš? Ne, dobro, vidi. Ja, ti... E si ti uzu da me provociraš vratima? Ne. Šta si lupo vratao? Da, već je prošlo to, gotovo. A šta sam ja tebi rekla? Evo sad, evo pričam, evo, nećeš da sam slušao. Ajde, evo, ja ću da ti sad. Pošao sam, pričao sam ti lepo, možeš da pričamo, 2 minuta, ti si rekla može. Seo sam da ti objasnim, da sam hteo da ustanem tamo i da kažem. Dobro. Da, ne želim da se dešava to što se desilo juče, da spustim loptu, da se ja pomerim sa svojim nekim... Želim da ne radim to jer sam uradio nešto loše. Da li ja mogu da sa tim što sam ja tebi nešto uradio loše, da sada ne radim dalje loše? Jer to je moje pravo. Apsolutno. I zašto si mi pljunula, zašto me pljuješ u lice, bukvalno da ti kao, ne, idi sad ti kao devojka, idi ovo. Zašto? Nisam ti ja tako rekao. Ne, jesi na drkanoj se... Dobro, pravo. Ti sedneš, ne vezi, ti sedneš ovo. I ovako, i pljuješ. Ja ću čutim 10 sati ako treba. Jesi u pravu. Nemam šta tu da zamjerjam. Dobro. Ali ako sam mislio da ćeš da ti spustiš loptu
da ti, jer ja, tvoje, ja još uvijek tvoje ne znam šta hoćeš, ali okej, čuću. Od tebe ništa. Ne, čuću šta hoćeš, zašto si ovdje. Ne trebaš, to je sad to kao od tebe ništa. Pa ja tebe ne želim ne, ništa. Ali, okay. Ja ti je najispranije kao... A ja sam ti tražio nešto. Nisi li, ti kažeš ne znaš... Ne, ja samo, ti si mene ja sad pitao ne znam šta hoćeš. Ne znaš šta hoćeš svojim tvojim, ali šta god da je, ne želim da bude tako, jer ti sad ulaziš i ti sad kao meni raskrikaš me, kao zoveš obezbeđenje, evo to je on, kao 5 mjeseci. To su kurvinske fore. To si ti pokazao. To su kurvi, ja nisam ništa pokazao. Ti si čovječe nasrnu na mene odnosno. Ne, seri, nasrnu sam na tebe, bre. Pa što sad ne nasrnem na tebe? Šta, kakve veze, došla Ančika sad sve do jaja i to je to, da pokaže ona ko je šta je. Pošto da se to nije desilo, bi bili još 15 godina, na, to se obično tako sedi pored hvala nekoga. Hvala Bogu skidlja. Pa se desilo. Što 30 godina, pa naravno. Hvala, drago Bogu. Bogu. Naravno, pa hvala Bogu. I ja da pobegnem od budalaštine. A ćeš da pričaš tu priču, a kako ti meni, znaš priča, kako. Ti šta god želiš. Nema veze. Imaš pravo sve da pričaš. Polako, čekaj bre, znaš koliko je 5 mjeseci, polako. Joj, morat ćeš tamo da sedneš. Okej. Pa ja znam da je okej, okay, samo da vidjet ćemo za tobom, sa tobom ja ću biti. Shvataš, čovjek uopšte nije svestan šta je, on uopšte nije svestan šta je uradio. Mislim, da li me razumeš, žena? Pa ne znam, sada će da bude verovatno, kako bih ti rekla, ja... da puštam za drugu, nemoj da ste me držali.